Pa iskoristit ćemo priliku da omogućimo u okviru industrijske zone mogućnost da izađemo u susret nekim investitorima i planovima, kao što je Tigar Tires, kao što je Slobodna zona, kao i logistički park gde se planiraju izgradnja logističkog terminala, ali ćemo takođe predložiti odbornicima da krenemo u novu licitaciju zemljišta u industrijskom parku, jer imamo interesovanje od stranih investitora i to podvlačim, mnoge opštine daju besplatno zemljište, a mi zemljište prodajemo i mislim da je to dobra prilika da se prihoduje, ali sa druge strane ne bi prodavali, nego bi i mi poklanjali da nemamo zainteresovanost investitora i zbog toga su na dnevnom redu i neke tačke iz imovinsko-pravne struke i oblasti, ali i iz urbanizma. Sa druge strane, detaljni plan Tigar Tiresa i detaljni plan logističkog terminala, odnosno logističkog parka, podrazumeva da smo u konsultaciji sa svim korisnicima tog prostora, sadašnjim i potencijalnim, došli do rešenja da tu smestimo i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, koje će biti otprilike u nastavku postojećeg prostora koji znamo kao ATP, gde je smešten ATP, na nekih 4 hektara i krenut ćemo posle toga u otkup tog zemljišta. Moram da kažem da je bilo prilično teško naći 4 hektara za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, zato što se na tom prostoru ukrštaju i industrijska delatnost, i koridor 10, i železnica, i alternativni put koridoru 10, i vodoprivreda, odnosno reka. Svi oni imaju svoje uslove, svoje zahteve, ali smo to ipak, nadam se, uspešno rešili i time ćemo otkloniti i zadnji neki problem u nameri da obezbedimo novac za finansiranje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, jer mi imamo uveliko razgovore sa KfW bankom o finansiranju tog postrojenja i izabrani smo u uži krug gradova, u 6 gradova na nivou Srbije smo ušli za koje KfW banka namerava da finansira postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Projekat je vredan negde orijentacijono 10 miliona eura. Ogroman procenat će biti donacija. Još uvek se ne zna tačno cifra, ali sigurno će biti iznad 75% donacije, ako uspemo dakle da se kvalifikujemo i potpišemo ugovor sa KfW bankom. I time ćemo rešiti, po meni, poslednji problem komunalne prirode koje je opština Pirot ima. Kad to budemo izgradili, moći ćemo da kažemo da smo spremni za Evropsku uniju, bar mi kao opština Pirot, a čuli ste šta podrazumeva poglavlje za Srbiju koje rešava probleme ekologije. Čak 7 milijarde eura će biti potrebno Srbiji da reši svoje ekološke probleme. Mi posle realizacije ovog projekta nećemo imati ni jedan veći komunalni problem u gradu.